Evo ljudi, vidite ovaj belka, tu je cigajner. A čarveni? Vidite, tu je cigajner. Belka jedi. I belka, pazi, baci belka dalje od nje, jer ona je oče, ona oče je posebno, oče i na mačku, da. Kad, da znaš, e to. Hoćeš tamo da im staviš malo nada? Gde? Da, pa kako ne, ajde. Sad ću jer. Evo vidite. Belk, ne daj da priđe cigajnje. Neću. Ne držite tu šove telefon. E? Evo, mleveno meso smo stavili sad malo... Odlično, evo vidite ljudi, sad su dobili mleveno meso i sve živo. Evo, granule smo kupili, premium. Granule ima, da, cicko sad je tu. Sad će da vam kažem posebno, a sad salama ide posebno za njih. Može. Taj šarenko, on jede stalno, non stop jede. Evo, pogledajte ovu salamu koju jedu ljudi, posebno smo isto uzeli, da se stavi posebna, ne vredi. To je to. Svi različni to, da vam kažem, neću da jedu isto. Ajde, mec. Šarenko je stalno gladan. Mec. Moramo dostanu još da jednu cicku. Onda imamo ovdje opet druge salame, druge vrste. Jednu vrstu, drugi jedu drugu vrstu. Znači, ljudi, čujete, jel vidite? Znači više vrsta salama ide. Više vrsta salama se jede, znači sve se jede. Ali uglavnom je važno da oni jedu i da su nahranjeni svi. Ma, siti su, taj šarenko je 5 puta jeo danas. Treba se, idemo da vidimo granule gore. Idemo šupu. Ja i ti Magdalena, ja i Magi idemo. Važi. Va. Magi. Ja i ti idemo da ponesimo. Hoće, ono ide. Važi. Ćeš ide sa mnom? Da. Idemo sa čim se snaži. Evo ga cigajner, evo ga, evo je belka. Cigajner. Nema kako ne komši, jer svi mi kuće, ono dođe komuće. Čim nas vide? Znači, čim se smrači. Belka. Belka, uzmi slobodno. Dođi. Evo, pogledaj. Dođi. Pa znam. A svi ti su oni, vidi se koliko ih ima. Evo još jedan ide, šaren, gledaj. Da. Daj snimaj ovdje. Znam. Odi šareni. Odi, mac, viči ga. Mac, odi, dođi. Vidi šarenka. Dođi, evo jede mleveno meso. Evo njimo. Ajde, jede mleveno. Koda su rodu izgledali. A viš kako liče. Samo što je malo veći. Znaš kako je mazan taj šarenko novi taj, znaš koliko je mazan, a neće da ogrebe, nemoguće. Evo šarenko memeno, vidiš. Nemoguće je mazan taj Nado, ti ne znaš kako je mazan. Evo još jedna mazan. Krupan. Mislim, nije nova, da li je nova. Da, ovaj zeleni. Ima, vidiš koliko ih ima. Nisam vidjela ranije. Nova maca. Ima ih. Ima ih ljudi, vidite koliko ih ima, to je samo jedan deo. Ovo je drugi, treći put kako se danas daje u toku dana. Znači, ali... Treba za ujutru, ovo sad malo za užina, večeru. Da. Ovo nemaju granula, ima svega, a za večera si imamo da nosimo granule gore. Pa dobro, cigajneru, kako se boriš cijelo dan sa jelom? Za napuštenu šupu. Pitam ja, večera ćemo ići gore u šupu. Da. I to vam je to ljudi, vidite. Vidite, pogledajte. Evo pogledajte granule, Dejan. Nada, ooo, dosta je. Dosta im je, to su koske za kuce. A ova dva, vidite ova dva ista šarena, vidite kako lepo jedu. A ovo čekaj, dobro večerat, bit će mrak za gore, samo da ima dve šake za ovoga. Vaš. Eto, to je to ljudi. To vam je to ljudi, vidite. Evo vidite, i cigajner vas pozdravlja. Evo, cigajner vas pozdravlja kao nikad. Cigajner. Jel vidite? Da. Evo nova maca. Gde? Gde? Pa da, ona je jela je sad. Jela je ona. Baci još jedno pačence. Mnogo dobra, ali ona dođe povremeno. Ajde, mać. Povremeno dođe. Mać. Dovoljno, to je dovoljno, ne znam. Dovoljno. Dovoljno će to biti. Onda večeras idemo, moramo po mraku, jer mnogo nam uzimaju drugi. Hoćemo, pa ćemo, vidjet ćemo sutra kad šta, dogovorit ćemo se da odemo za aplikaciju.